Već je izračunato da je za ove 4 godine penzionerima oduzeto negde oko 850 miliona evra po ovom zakonu o privremenom načinu isplate penzije, kojima su im penzije smanjene od 10 do 20 i nešto posto kako goje kategoriji primalaca penzija. Tako da je to onda cifra koju bi država morala da obezbedi i da vrati. Ovde se ne radi o tome i siguran sam da bi naši najstariji sugrađani razumeli državu koja možda nema u trenutku sada 850 miliona evra da im nadoknadi sve što je opljačkano. Ali država bi morala ovakvim zakonom da se obaveže da će to uraditi u nastupajućem periodu i da osmisli model, pa makar to bilo na rate, pa makar to trajalo i više godina, kao što je više godina trajalo i oduzimanje penzija, ali da to svakako bude državna obaveza da im to bude nadoknađeno. Izvolite ako ima još vaših pitanja. Ako ne, ja vam se zahvaljujem na pažnji i naravno vidimo se i narednih dana.